Marko, šteta. U prva dva i u poslednja tri minuta smo izgubili potpuno zasluženo dobijenu utakmicu. Imali smo i 5-2, i stative, i brečke, i šta sve ne. Ekipa ekonomca je školovana ekipa, ali vi ste danas zaista izvukli srce, poginuli i odigrali veoma dobro i šteta je što niste osvojili boda. Ne mogu da kažem, u zadnjim minutima je ostatak koncentracije, možda i malo i umor, stigao na kraju, loše ušli smo u meč, prva dva minuta, dva gola, 2-0 za protivnika. Onda smo počeli s tog nokauta da se dižemo, sledio je nekoliko šanse za nas, takođe rekontre za protivnika, imali smo malo i sreće, čak što više oni su imali možda izgledniju priliku u prvom povremenu do nas. Imali smo prazan gol da rešimo 2-1 rezultat, da to bi drugačije bilo. Imali smo penal promašeni. Stative. Stativa. Dobro, nećemo da to sad... Ne, ali zaslužili ste da dobijete meč. Imao je Jončić 100% šansu, da ne nabrajamo sad to. Da, to sam rekao, šansu, 100% šansu da. Jončića. Bože šta, svi maši, svima se desi greška. Samo na kraju ovo što se nam se desilo, više, od rezultata, da, od 5-2 na 5-5, to je... Za 2 minuta 3. Dobro, ali pokazali ste da možete. Pokazali smo da može, znači to što sam rekao, ušli smo u meč, da kažem, sa 50% naših mogućnosti. Posle toga smo krenuli da igramo u drugom poluvremenu, ušli smo u slučajnicu na poluvremenu i rekli smo da moramo da izađemo i da ubrzamo protivnika, što je po meni u drugom povremenu skroz uspjelo s naše strane. Izašli smo im na presing, totalni presing smo izašli, igraču gore visoko, imali su 7-8 ispucanih lopti kod našeg golmana, što je za nas veoma dobro bilo. Posle smo imali i igru, golove ste videli, došli su iz nekih akcija, nisu došli neki da nije bilo akcija, šta znam. 5-2 rezultat, po meni rezultat koji ne sme da se ispusti. Boda je u rukama, minuta. Da. 3 boda u rukama, totalno lakši nastavak sa 9 boda, a dobro. Ko zna što je ovo dobro. Idemo dalje. Sledeće kolo idemo ekipi Požarevca, zatim gostujemo ekipi Banjice i zadnje kolo smo domaćini ekipe. Dolazi nam ekipa, ja mislim da dolazi ekipa... Marko, još jednu stvar hoću ti kažem. Stvorila se neka čudna situacija. Još jedan klub, vidimo na tribinama, čak ima i neki koji se nisu radovali vašem vojstvu. I nekako sve to pretpostavljeno da utiče i na vas. Mislim da je šteta što se sve to događa ovde u Pirotu i sa vama, sa jednim klubom koji postoji toliko dugo. Naravno, što se mene lično tiče, mene to ni malo ne dotiče. Iskreno, vidim da na moje neke igrače deluje i da imaju neke reakcije. Dobro, ti nisi dugo bio ovde i... Imaju neke reakcije na to što su dva kluba. Ja kažem Pirot po Pirot, ja mislim da ne može da ima dva kluba da se takmiče u nekim uspešnim ligama u srpskom futsalu. Tužno je što se to desilo. Bože moj, šta sada se radi? Mi nastavljamo tu gde smo stali. Ja ću da probam, kao što sam rekao nekoliko puta, da ovim momcima pomognem i pokažem da ih uvedem što brže u taj futsal, da možemo da ostanemo u drugoj ligi saveznoj i da sledeće godine kad ti momci malo stasuju, da to krenemo malo ka vrhu.